Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo, novi dan, novi vlog. Tek sam započeo dan, kao što možete vidjeti u pidžami sam bukvalno, tamo što sam ustao negdje oko 9:10. Ljudi, izgleda će danas biti mnogo bolji dan nego juče. Pogledajte. Znači, mnogo će biti bolji dan nego juče, mislim da će danas biti kiša, ali eto ljudi, danas možemo da radimo mnogo toga. Tako da, neću puno dužim sad, nisam ni oprao zube, ništa, sam ustanem ga gledam na oči, još me ovaj blic slepi. Ljudi, hajmo onda vidimo se u nekoj narednoj prilici. Sad pozdrav ljudi. Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo, Serbian Vlogs je tu ponovo. Ljudi, kao što sam vam obećao, pokazat ću vam, znači rekao sam da ću pokazati kad stigne onaj logo i ona naslovna i ljudi stiglo je, pogledajte kako to izgleda, evo je naslovna, koliko možete, tako evo ga onaj đavo, ne to je ovo je logo, ovo je profil, ova naslovna. Ljudi, ja mislim da ovo sve izgleda super, fantastično i da ne treba tu ništa da se menja, tu je ova moja sestra za kompjuterom. Ljudi, mislite da to savršeno, ne treba ništa da se menja. Vreme, kao što možete da vidite, sve bolje i bolje. Ljudi, mnogo sam srećan, idemo danas. Hvala Sale Gaming Channel što mi je napravio ovu pozadinu i hvala Filipu Velinovu, inače Retarded Duck, njegov profil, on mi je napravio logo, hvala mu mnogo. Ljudi, to je bilo to za sad, neću više da vas smaram, ljudi idemo, znači najvjerojatnije ću ići sa Sale Gaming Channel u neku šetnju pa ćemo da vlogujemo, ljudi, ako ne sa njim tu će biti naravno i on i još neke dve drugarice, ljudi, vidimo se tamo, pozdrav svima, ostajte nasmejani i subscribeujte se na kanal obavezno, ljudi, vidimo se onda, pozdrav. Ljudi, evo nas trenutno idemo do Saleta, gledam ljudi ko sam poludeo. Ali eto, za vas vlogujem ljudi, za vas se pravim ko sam poludeo. Ne sam baš ovako skoro vreme, što mislite da sam drogan, će me uhapsiti, neko zove policiju. Ljudi, idemo do Saleta, do Sale Gaming Channel. Možda ću malo vlogovati tamo, ne znam, nisam siguran, vidjet ću. Ali ljudi, to je bilo to i vidimo se tamo kod njega onda. I pozdrav svima ljudi, evo nas, tu sada nalazi se kod Saleta, znači to je taj lik koji mi je napravio, koji mi je, znači, kako kažem, tražio od jednog lika da mi napravio logo, koji mi napravio onu pozadinu i sve, hvala mu mnogo, hvala ti Sale, brate. Kod njega smo sad, kao što možete vidjeti, igramo FIFA-u i snimit ćemo ovako neke delove, čisto onako, da ne bude da sam obećao ću vlogovati, a nisam, ništa onda. Gledajte pa se vidimo uveče. I pozdrav svima ljudi opet, evo nas na kraju ovog današnjeg vloga. Ne znam koliko me vidite, ali ne mogu da učinim ništa povodom toga, pošto imam 8% baterije i ne radi mi blic. Ljudi, vratio se od Saleta, vlogujem sad zato što neću moći kad dođem kući. Upisujem srednje škole i moram sutra da predam jebenu listu želja i moram da popunim sad tu listu želja, tako da neću moći negdje oko 9:30, neću moći da odvogam kući, znači to je bilo to za današnji klip. Vidjeli ste šta smo sve radili kod Saleta, mislim da se svidjelo, Sale je stvarno ekstra lik, ljudi, to je bilo to za današnji klip ljudi, hvala što ste pogledali.
lajkite, šerite, subscribeujte, gledajte ovo dalje. Naravno, subscribeujte da bi vidjeli još ovih klipova i pozdrav za sve ljudi.